Jeste čuli, kumo, jeste li u toku? Otvara se farma i za ljudsku stoku. Sva je stoka došla, pred jaslama stoje, stari stočar metno sve kamere svoje. I sve ih je snimao za ekrane male, pa ih prikazivo, verujte bez šale. Snimao i snimao kako se svađaju, kako jedni druge poganom gađaju. Snimao i snimao kako svašta rade. Ja ih nisam gledao, pošto mi se gade. Maniri su ovde gori od poroka, tu je najvažnije ko je veća stoka. Biti mala stoka ovde malo vredi. Najveća će stoka na kraj da pobedi. Tu su glupe ćurke i bradati jarci, debele guske i stari magarci. Tu na ovoj farmi strogi zakon vlada. Ko je mirna stoka, taj odma otpada. Sva se stoka muči, sve od sebe daju, a stočar ih snima da ovce gledaju. Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija Intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi je prvi put u emisiji došao Miki Erd Bob, direktno iz Švajcarske. Pomoz Bog, Miki. Bog ti pomogu. Evo, Miki, onaj koji te ne prati, ti si po meni savremeni onaj Vukov narodni pesnik. I imaš pesme narodne kao što su neka naši pevali, dolaziš i iz srca, što se kaže, Šumadija ili Pomoravlja. Bolje Pomoravlja. Resava je reka koja je aktuelna kod mene, baš protiče kroz Medveđu, selo se zove Medveđa, neki kažu Medveđa, inače Medveđa je pravilan izraz, pravilan izgovor. U Srbiji ima tri Medveđe, jedna je dole kod Kosova, druga je kod Trstenika i treća je kod Despotovca. Ja sam iz ove kod Despotovca. Despotovac je inače dobio ime po despotu Stefanu Lazareviću i tu su recimo neke znamenite stvari kao što je Resavska pećina, manastir Manasija koji je podigao despot Stefan i tako. Dobro, neko bi rekao i srce Srbije, ali zna se da nam je sad srce Srbije, ali ova zastava pokazuje odakle dolaziš. Pa ja to... selo Medveđa, izvini što te prekidam, selo Medveđa je rodom sa Kosova od pre nekih 300 godina. Znači, rodom je, i to jeste, dijalekt jeste, kosovsko-resavski. Da. Ali, teo sam da kažem, to je ono, pre srce Moravske, jer nekako mi u centru Srbije, centralni deo Srbije, koji smo ovi, Obrenovićeva Srbija, Kneževina Srbije, nemamo svoj naziv. A ja bi nekako dao, ne znam da li se slažeš, to Moravska, tri Morave su tu, da imamo i mi. Jer bez veze svodi jedno opšte ime Srbije, po meni je Srbije celokopni srpski nacionalni prostor, od Kupe tamo i Krajine i pa sve do Makedonije. Što se tiče, recimo, ja bih rekao da je Srbija zapravo, znači, narod srpski. A srpski narod, a ne samo teritorija, to smo baš imali temu juče, ceo dan, Srbija nije samo ovo tlo pod nama i nije samo ono što je opasano tom vertikalnom zamišljenom linijom koja preseca zemljištu površinu duž granične linije i deli njen vazdušni prostor, površinu zemlje, njenu dubinu, teritorija susnih zemalja. Ovo je inače državna granica, definicija državne granice. Ja sam u vojsci bio graničar, tako da slučajno znam tu definiciju i uvek mi je bilo, recimo, interesantna ta reč zamišljena. Na. Jer samo mi koji možemo da zamislimo da tu ima neka vertikalna ravan, mi jedino tu vertikalnu ravan kao bajagi vidimo. Znači, u stvari nje nema. Ni jedna životinja, ni jedna ptica, ni jedna riba, ni jedna glista. Znači, tu granicu ne vide, oni prolaze bez problema. A samo je mi vidimo. Tako da, zapravo, samo i mi zamišljamo da ima. Zapravo je nema. U principu, Srbija je svuda tamo gde su Srbi, Srbija je u nama. I to je ono, recimo, čega se ja držim i što mi daje moralno pravo da radim sve što radim. Imao sam prilike da mi ljudi kažu, lako je tebi, ti ne živiš u Srbiji, ili šta se ti mešaš, ti ne živiš u Srbiji. Ja ne živim u Srbiji, Srbija živi u meni. I treba Srbija da živi u svima nama. Dok je Srba i srpskog naroda, bit će i Srbije. Kad ne bude bilo Srba i srpskog naroda, neće biti ni Srbije, koliko god teritoriju da imamo. Da je ceo svet naša teritorija, ne bi postojala da nema nas. To znači da je sudbina srpskog naroda slična, na primjer, jevrejskom, grčkom narodu, narodima kojima ne treba država da bi postojali? U principu bi moglo tako i da se kaže. Ja ne znam da li ti znaš da Srbija ima veće rasejanje nego maticu. I šta je, recimo, interesantno, koliko sam ja čuo, da natalitet opada samo u Srbiji, u svetu raste. Natalitet Srba, znači, opada samo u Srbiji, ali u svetu raste. Pa ja prvi imam četvoro dece.
i znam recimo mnogo ljudi koji imaju više nego dvoje ili troje dece. Znači, ali ima šanse to da se prelije i vrati nazad u Srbiju. Pa pazi, da li može, mora da se stvore ovdje uslovi bolji nego tamo. Šta to znači? Koji su uslovi? Da kažemo tako, konkretno što se tiče Švajcarske, recimo čistoće i urednost. Znači, čistoće i urednost je recimo ovdje recimo, mislim, jedan od najvećih problema. Znači, čistoća i urednost, znači, samo vi ovdje u Beogradu imate izuzetno i neuredne ulice. Znači, vozi se katastrofalno, znači, mene je vozio profesionalac ovdje, gospodin Jerković, koji je moj domaćin. Ono što sam ja vidio kako se ovdje samo vozi na ulicama, pristojnost parkiranja, znači, to je nešto, recimo, što ja, u principu, znači, ja sam od 16. godine u Švajcarskoj, ja sam tamo i polagao, ja nikada nisam vozio ovim ulicama. Ja se ovdje ne bih snašao. Znači, ja ovdje ne bih umeo da vozim, ne bih znao da se parkiram, ne bih znao gde. Razumeš? Ne bi znao kako. Ja bi se plašio da će pauk da mi odnese auto, da ne znam ni ja, znači da ne znam kako bi se snašao ovdje. Razumeš? Vama svaka čast, vi koji ste ovdje rođeni i odrasli. A šta da si u Egiptu, u Kairu, da nema nisam bio, nisam imao, nisam imao prilike. Pa pazi, verujem da postoji gore, znaš, ali pitaš znači šta treba da se desi da se ovdje. Da, znači, nego pitaš. Pre svega, organizovati stvar, znači da se zna nekakav u principu red. Znači, ovo stoji ovako, ovo stoji ovako, ovo stoji ovako. Znači, da ne mora da se žuri toliko. U principu bi to rešilo jedan problem, mnogo bolji gradski prevoz. Znači, ako bi gradski prevoz bio mnogo bolji, onda bi verovatno i tramvaji bi recimo bolje to rešili, vozovi bi recimo to bolje rešili. Tako sad kad smo kod toga evo, hoće da nam uvale metropoli, jel Beograd za kasnju za metropoli da bi trebao metro? Metropoli, misliš metro? Metro, ja metropoli, izvini. Nemare, jutro. Jasno. Metro, da ti kažem pošteno, znači iskreno ne znam da li je za kasnju ili nije. Znači, da... Iskreno, a traže mislim... nam 4 do 6 milijarde evra, maka tako kaže vlast da bi nam koštao, a ja mislim za 4 milijardi da mnogo više buseva može da se podigne i fabrika koji bi te buseve... Pazi, pravili. U principu šinski saobraćaj bi sigurno bio jedno od boljih rešenja. U principu, jer na šinskom saobraćaju ti nemaš to ograničenje i te uslove koje imaš na ulici. Ulice, recimo, na ulicama individualno svaki vozač vozi za sebe. I onda ako jedan koči, svi moraju da koče. Kad imaš šinski saobraćaj, imaš, da kažemo tako, kao u snimanju emisije, imaš da. Režiju iza. I oni tačno znaju, ovaj voz ide tad, ovaj voz ide tad, ovaj voz ide tad. Ne znam kako je ovdje, ali u Švajcarskoj recimo, znači, bukvalno ti imaš plan za voz, ti u minut možeš da isplaniraš tvoj dan u 16 časova 17 minuta, ja trebam da budem tu i tu. Znači, i ti u 16 časova i 17 minuta ti stiže voz ili autobus ili bilo šta, stiže na to mesto. I ako je stigo ranije, on će da sačeka koliko minut ili dva da bi išao znači, dalje. I to nema izuzetaka. Znači, tako da ovo, kažem ti recimo, znači što se retko kad se dešava recimo da kasne vozovi, da bude problema, uglavnom uvijek ima mesta i tako dalje, znači vrlo su redovni vozovi i autobusi na svakih možda 15-20 minuta imaš novi i tako dalje, znači oni idu u krug, znači normalno, taj sistem je napravljen. Taj sistem postoji, jednostavno trebamo samo da ga primenimo, znači jednostavno da naučimo tih ljudi kako se to radi. Ima jedna izreka, kaže, ako se nalaziš u sobi u kojoj si najpametniji, promeni sobu. Znači, uđi u sobu gdje imaš pametnije od sebe, da naučiš nešto. Isto tako i mi. Ako vidimo da neko nešto bolje radi od nas, trebamo da učimo tih ljudi. Trebamo da sednemo s tim ljudima. Ja verujem, ako bismo ljubazno zamolili, izvinite, mi smo takva i takva zemlja, znači, imali smo problem, znači, nismo znali da se organizujemo i tako dalje, trebala bi nam vaša pomoć. Kako da ovo sredimo? I koliko to košta? Oni su poslovni ljudi, nema problema, znači sešće sa nama, znači izvolite, tako i takva stvar, šta vam treba? Treba da sredimo ulice, treba da sredimo kontejnere, treba da sredimo to, kanalizaciju i sve ostalo. Kako se to radi? Vidimo da je to kod vas uredno, kako ste to napravili? I sad oni, mene zanima, ali ako, na primjer, imamo čiste i sređene ulice i to što i vozimo kako treba da vozimo, ali još nam neki Vučić... Umjesto parizera, umjesto pršote nudi parizer, da li bi se onda vratio? Da se... Mislim, pazi, taj apsurd izlaska iz frižidera, nuđenja parizera, šta je još radio, više ni ja ne mogu da ga pohvatam i tako dalje. Znači, ja ne znam, to je niko... Je bi u Švajcarskoj završio nekom...
tamo u nekoj bolnici. Pa, ja mislim da, pazi, u Švajcarskoj recimo ti ne znaš uopšte ko ti je predsjednik. Razumeš? Toliko se to malo priča o tome, toliko to nikoga uopšte ne zanima jer vide ljudi da uglavnom sve funkcioniše. Razumeš? E, ulice su čiste, kontejneri se redovno prazne, bolnice su čiste, škole su uredne i tako dalje. Znači, jednostavno, zemlja je organizovana. Razumeš? Zemlja je organizovana. Košta. Zemlja košta enormno. Razumeš? Vi možda ovdje imate, kad se pogleda opšti nivo, možda imate jednako, ako rade i muž i žena, možda imate jednako dobre uslove kao što ih mi imamo tamo, ako ne i bolje. Ja ovdje vidim recimo mnogo više pune restorane nego tamo. Tamo je restoran izuzetno skup. Nisu to Srbi, sve više su to stranci. Ne, ali šta hoću da kažem, recimo, makar znači, u centru Beograda. Šta hoću da kažem, recimo, znači, izaći tamo u restoran sa porodicom, to ispod 200 franaka, recimo, znači ne možeš da prođeš. Toliko je skoro i u Srbiji znači, sad. Znači, ne možeš da prođeš. U Beogradu ispod 100 evra četvorici da jedu teško u centru Beograda. Dobro. Tako da smo vas stigli tu polako. To je. Smo vas stigli. To je već. Znači, ne, ali pa mislim, rekao bi da napredujete, ali. A ovdje u Beogradu ispod 1000 evra, ja ne znam kako neko može da živi pojedinač, platu, a porodici ispod 2-2.500 evra. Vama kažem svaka čast, znači kako vi ovo sve izdržavate, ja ne znam. Znači, valjda se živ čovjek navikne na sve. Znaš. Mene je ovo zanimalo. Koliko nadrealno izgleda kad se gleda iz Švajcarske ovo što smo pričali vezano sa Vučićem, kad on na taj način se obraća narodu, da. Koliko opseda narod, imaš i vi imate onu pesmu Skinsene. Nemoj da mi imaš onu pesmu dokle ćeš višati. Kako da še? Gde se gasiš Vučko? Gde se gasiš Vučko više? Vidiš, recimo, da se dotaknemo malo eto, moje poezije za one koji me ne znaju možda, znači ja sam satirični pesnik, satirično rodoljubivi pesnik i glumac. Ja sam također bio i pozorišni glumac. Miroslav Radosavljević, Miki Erdbob. Znači, imate također i moj kanal, možete pogledati što ja radim. Ono što ja radim, pre svega, to je, satiričar je odraz, odnosno ogledalo, a ono što on radi je odraz onoga što on vidi. Ja ne moram čak ni da budem emotivno pogođen nečim, ali ako je pogođen taj narod kog sam ja deo, razumeš? Znači, jednostavno, ako me boli prst, taj prst je moj deo. Tako isto, znači, ako boli moj narod nešto, ja sam deo tog naroda i mene boli. Jednostavno, znači, ja reflektujem to što se dešava, to što se vidi, reakciju naroda. I što više je naroda, ja ovo ne radim zbog lajkova, ja u životu nisam prodao nijednu pesmu, razumeš? Ja to ne prodajem, znači ja ne tražim pare za to, mene to niko ne plaća. Ti veruješ, znači ja sve to što sam snimio, ti si vidio da su moji klipovi vrlo tehnički jednostavni. Znači jedna crna pozadina iza mene, ja crno-belo, samo lepo čuješ i vidiš lice. I to dobro, je sve. Ali sve umjetnički to je druga stvar. Jasan izražaj, to je koncepcija. Da, to je druga stvar. Znači, jer poenta je samo to emocije na licu i glas, reč, ono što sam htio da kažem. Ja sam jednostavno samo prepevao to što sam video. Recimo, evo baš sam sinoć isto pomenuo da je ovo, da je, imam jednu pesmu Jovani Jeremić, smijem to da kažem? Znači, i jednu pesmu o njoj, ja tu ženu u životu nisam gledao. Znači, ja nju ne znam, razumiješ, ne znam ništa o njoj, nisam... A kako... Pa, šta se desilo, znači, na Facebooku sam naletao na jednu fotografiju i bio je meme, znači, neko je napisao nešto, znači, ispod toga jedno 300 komentara, gori od goreg, na. Ja sam shvatio da se radi o nekoj osobi koju niko ne voli, iz nekog razloga. Izvini, kad si video to prvo, jel si pomislio da je voditelj ili da li je... Šta si pomislio, čime se bavi? Pitao sam se ko je ova. Znači, a čime se bavi, zašto bi... Nisam znao uopšte, posle toga sam izguglao malo da vidim samo šta se radi, video sam o kome se radi i o čemu se radi, o kakvom konceptu, da se oblači ko spermatozoid, da... Pa, kako se zove, ko punoglavac, znači u nekim zelenim oni... Mislim, jednostavno, znači ono, ja sam Jovana Jeremić, znači ono nabeđeno, znači ono, mislim, razumiješ, jedan totalni apsurd u odnosu na ono šta je narod, a šta je na televiziji. Znači, Jelena Karleuša isti šablon i tako dalje, i da ne nabrajam i tako dalje. Jednostavno, svi ti koji žive u ovoj zemlji, a smatraju da su nešto iznad nje, znači smatraju da su oni neki bogataši, milioneri ili šta ti ja znam, ljudi, aman, kakvim ulicama vozite? Znači, jel imaš ti gde to da potrošiš? Ja sam uvijek rekao, kada si bogat u siromašnoj zemlji, kada si bogat u bogatoj zemlji, to niko i ne primeti. Nisi važan uopšte, znači jednostavno, jer svi ostali imaju dovoljno, znači niko te ne dira, ti si bogatiji od ostalih, ali mi nismo loši. Znači, nama je dobro.
kada si bogat u siromašnoj zemlji, u kojoj, evo sad smo prošli malo pre, pored osobe koja brčka po kontejneru, znači traži nešto, znači jednostavno da preživi. Kad imaš takve situacije na ulici, juče smo sreli barem 20 prosjeka na ulicama i tako dalje, da ne govorimo o razrovanim ulicama, razrovanim trotoarima i tako dalje, znači što je meni strašno, znači ulicama, oronulim zgradama i tako dalje, znači što ja normalno nemam gde da vidim, jer ja sam od 16. godine tamo, vrlo retko dolazim ovdje, u Beogradu sam prvi dan. Jednostavno, kada imaš recimo takvu zemlju i takav nesklad bogatih i siromašnih, to je jednostavno znači groteska. Ti imaš, znači, jednostavno, da kažemo tako, ružu na zgarištu. Džaba si ti ruža kad si na zgarištu. Znači, jednostavno, da si... Razumeš? Jer razumeš. Prvo što će biti ubrano je ta ruža. Razumeš? Znači, jer ti si jedino lepo tu. Ti možeš da budeš i lepo, ali si sebi sa time nacrtao metu na čelo i nemoj da te čudi ako budeš žrtva, ja ne pretim nikome, ali to je realna činjenica. Nemoj da te čudi ako budeš žrtva napada ili verbalnih ili fizičkih i bilo čega, znači ili će te neko jednostavno da ugrozi samo zato jer ti zavidi. Ne mora da bude, ne mora čak da se okoristi od tebe. Dovoljno je samo da ti zavidi. Slažim. I onda ako ja nemam, da nemaš ni ti. To imaš recimo u filmu onom Sekula kad Spasenija umire. Sećaš te scene? Kada, znači, to mu je prva žena, kada umire, znači kaže, kad umirem ja, dobreš i ti! I onda vadi sekiru i onda će da ga ubije, znači ono, zavist, jednostavno, znači što ti da živiš ako ću ja da umrem. I onda isti mentalitet, znači neka ne iznenađujete ljude ako se zaista desi tako nešto. Prekinuo sam ti za Jeremičku pesmu, si je rekao da imaš o njoj. Da. Jel hoćeš da izrecitiš? Ne znam je na pamet ovo, znači, ali ako... Ali mogu da je pustim. Mogu je, svakako. Znači, pustit ćemo. Vidi da li je primjeren na tvojoj emisiji, ja se malo suzdržavam, ne znam znači koliko je kod tebe u redu, kažem, ja pratim tvoj ritam, ali kažem ti, znači, ono, ja lično govorim ono što mislim da moj narod misli. Znači, ne moram obavezno da se uvijek slažem sa time što govorim, ne moram obavezno da uvijek tako i mislim, ne moram uvijek, znači obavezno i da znam o tome. Dovoljno je samo da sam saslušao pažljivo ljude koji su govorili nešto o tome i da je to mene dodirnulo. Molim! Ja, Jeremić Jovana, vreća puna govana, sram vas bilo, bednici, kako tako, zvezdici? Ja, Jeremić Jovana, baš sam često psovana, stvarno ne znam zbog čega, kažu da sam balega. Ne razumem, ne shvatam, što im se ne dopadam i zašto im ne prijam kada tako ja sijam. Zašto li me ne vole, kako li mi odole, džvoravo sam, kažu, mudo, a ne osmo svetsko čudo. Ja sam prepička i riba, ja sam zvezda koja šiba, svojim nebom ružičastim volim sobom da vas častim. Stoji meni boja jarka, na meni sve sama marka, na meni sve brendo brenda, u toku sam svakog trenda. Volim brza skupa kola, volim jahte ja do bola, volim skupu garderobu, nosit ću je i u grobu. Versace i Coco Chanel, XXXXXL, ne znam zašto sam grozna kad sam zvezda grandiozna. Pred kamerom ja se guzim, po patosu ja brepuzim, kotrljam se kao rolna, kažu da sam umobolna. Ne vide ste takvog lica, ja princeza i kraljica, nisam ja bre zato kriva što sam rođena kod diva. Kažu kako nemam dara, da isprdak i fukara, ja sam ovde bre najveća, da sam drolja i nesreća. Kažu da sam kobila, da sam kurtom probila, tati što je stavio, pa me je napravio. Na me drvlje i kamenje, da najgluplje sam stvorenje, kažu da sam ovde ja, dno najveće svakog dna. Da pojava sam bizarna i komučak, da sam kvarda, bez obraza i morala, da sam svima na žulj stala, da sam isfrustrirana i iskompleksirana, da se lečim vašim jedom, da se hranim vašom bedom, da sam gluplja od magarca, da ličim na punoglavca, da sam kreten i budala, kamenjarka bre raspala. Ćurka guzga kokoška, kurvetina ološka i čaplja ofucana, u mozak utucana, zovu me kravetina, kažu budaletina, zbog tog patim propadam, što vam se ne dopadam. Kažu da su takva bića za Lazu Lazarevića, al nemam ja više straha, ostavit ću ih bez daha.
Zvezda sam neviđena, ni malo postiđena, stida sam pošteđena, ni malo pronabeđena, srećnom zvezdom vođena, stvorena i rođena, ne da kopam njive, već da mi se dive. Poludela viče masa da sam slika svog užasa, oličenje propasti, moram im se dopasti. Gledaj mene, bedni svete, mene će na fakultete, za buduće učenike, mene će u udžbenike. Jača sam od čelika, nauka će velika, mene izučavati, zbog mene ne spavati. Ja sam simbol nove mode, a ne greška bre prirode, zarađuje milione, podavno pre zemlja tode. Kako niko ne smata da bez bluda razvrata, sunovrata nemorala planeta bi bre propala. Svi se hvataju za glavu, jako sam sve u pravu, jer me mrze aveti zbog moje bre pameti. Jer me mrze i zavisti, jer zato što nismo isti, mrze me kreteni jedni bednici bre jedni bedni. Što sam tako omražena kad sam dobra i poštena, jer zato što bejah sretna da se rodim prepametna. Darovita, načitana i visokoškolovana, skromna, lepa, zgodna, fina, jednom reću ribetina. Znaš kako, recimo, ja kad pišem pesme, to se dešava ovako. Jednostavno me pogodi nekakav bljesni mi slika pred očima. Razumeš? Da, da. Bljesni mi slika pred očima i onda jednostavno doživim nešto. Doživim nekakav kako bi ti rekao, nagon da sve to ispoljim, da sve to kažem na neki način. I onda, ne znam ni ja više kada, došao sam do toga da imam potrebu da to kažem i da to objavim. A počeo sam sa time sasvim slučajno kad je bila korona. Jedna moja draga drugarica, inače po imenu Violeta Aleksić, koja me i navela na to da izdam knjigu, inače imam izdatu knjigu još 2018. koja se zove Do mojega. E sad, knjiga Do mojega je dobila ime tako, pre svega što sam ja verovao uvek da knjigu može da napiše samo učen, obrazovan, vaspitan, kulturan čovjek, neko sa fakultetom, neki profesor, doktor i tako dalje. Znači, ne, knjigu može da napiše bukvalno bilo ko. Ja imam 8 godina škole, kako ja volim da kažem, ja sam džudže seljačko sa 8 godina školu, iz Medveđe. Razumeš? Znači, kad sam ja mogao da napišem knjigu i u nju da napišem bilo šta, onda Do mojega. Razumeš? Znači, više nema nikakve ni cenzure, ni reda. Znači, ja sam mogu napišem bilo šta. I Do mojega je, znači, sinulo kao ideja kada sam glavnog urednika pitao, ako mi je poznat, recimo, on je nekada pisao Naša krmača. Je se sjećaš da, kako Stevan Krstec. Stevan Krstec, ja ga pitam, rekao, jel ja smijem da stavim onu stvar u knjigu? Kaže, smeš. Ma rekao, ne mislim bukvalno, rekao, da smijem, rekao, da napišem onu stvar u knjigu. Kaže, da, i to smeš. Do mojega. Do mojega kad ja mogu to, kad ja to smem. Pa ako ja to smem i ako ja to mogu, onda mogu da mislim šta može bilo ko drugi. Razumeš? Kad smo kod tog jezika, vezano sa bogatstvom srpskog jezika, se pretpostavljam da pričaš nemački ili... Nemački, engleski, srpski i dva dijalekta. Znači, ovaj dijalekt i kosovsko-resavski dijalekt. Da. Ne, zanima me, pošto poznaješ eto i strane jezike, koliko, evo, ti baš mi to potakla, Do mojega, to nijedna reč nije nepristojna, da, ali sama koncepcija je, može biti veoma nepristojna. Da. E sad, koliko srpski jezik daje tu lepotu i mogućnost izražavanja u odnosu na nemački i engleski? Srpski. Da li bi mogo ti na nemačkom i engleskom da kažeš to Do mojega, a da ima tu oštrinu i... Srpski jezik je neprevodiv, ja mislim, na bilo koji jezik. Znači, ti ne možeš da prevedeš čak ni vic, ti ne možeš da prevedeš ni takvu sočnost. Znači, toliko sočno da prevedeš, znači, pre svega, znači, jer ne prevodiš ti samo bukvalno reč po reč, to može i Google. Znaš, Google Translate može to isto, ti ne prevodiš reč po reč, znači, već prevodiš smisao i moraš da računaš također, znači, da postoji isto i mentalitet čoveka kome prevodiš. Da. Znači, razgovaraš sa nekim. I pošto razgovaraš sa nekim, taj neki mora također, njegov mentalitet mora da odgovara tome da on to shvati. Razumeš? Znači, o čemu god da pričaš, znači, on mora to da shvati, njemu to mora da bude jasno. Njemu mora to da bude, znači, logično, aha, to je tako. Razumeš? Jer neki naši, da kažemo, fazoni su ukorenjeni jednostavno u našem mentalitetu, u našem, da kažemo, genetskom kodu. Razumeš? I onda kad je već tako, razumeš, ti možeš da kažeš šta hoćeš i da to bude vic i da to bude smešno. Razumeš? I sad može da bude Do mojega, a može da bude i Do mojega. Znaš,
Inače, jedan od mojih omiljenih stand-up komičara je George Carlin, ako ti je poznat ko je. On ti je čak šta više, recimo, ušao u američki parlament sa temom prljave reči. Znaš, da li smeju ili ne smeju da se govore na javnoj televiziji. Znaš, i bukvalno je zbog njega došlo do izmene u njihovom zakonu ili kako već, koliko sam ja shvatio, da je od tada, od njega bilo dozvoljeno koristiti i vulgarne reči na javnim televizijama. Jer to je onda značilo sloboda govora. Ali on je bio izuzetno inteligentan čovjek. Ja sam obožavao njega da slušam, razumeš? I sloboda s kojom je on govorio je upravo meni bila jedan od uzora, neko na koga sam se ugledao, razumeš? I onda recimo šta je on rekao, to sam htio da kažem, šta je on rekao? Ne postoje pozitivne i negativne reči, dobre i loše, postoje samo reči. Znači, reči koje su neutralne. Svaka reč označava nešto. Ovo je čaša, ovo je šolja, ovo je to, ovo je to. Znači, sama reč kao to je samo imenica za ovo, ali ne znači ništa. Ni sadržaj, znači, kako se zove, ni sadržaj, znači, ni smisao, šta si htio da kažeš, nema smisao ako si ga samo napisao. Moraš da ga naglasiš tačno. Boja, kako si izgovorio, ton kojim si izgovorio, to je ono što označava. Znači, recimo, kad kažeš svaka ti čast, bravo, svaka ti čast, alal ti vera, je li to pozitivno ili negativno? Kad ti kažem bravo, svaka čast, alal ti vera, to je pozitivno. Ali kad ti kažem to isto, bravo, svaka ti čast, alal ti vera. Iste reči, isti redosled, drugi ton, drugi izgovor, drugo značenje. Razumeš? I onda bukvalno ja na toj zveri jašem, da kažemo tako. Ali zašto sam isto i to postavio pitanje? Opet se vraćam na Vučića, Jeremičku i takve stvari. Da li jedan prosječan Švajcarac ili zapadnik, pošto si se družiš, može da razume ovo što se nama dešava? Ja mislim da ne može. Da li može da predstavi da to je realno, a da nije ta scena iznad, kao u filmu Let iznad kukavičeg gnezda, da imaš neke likove u bolnici, da gde pokušavaju da nađu izlaz iz svojih problema. Ja mislim da oni to ne mogu uopšte da shvate, da to njima jednostavno, znači, ne bi oni mogli da počnu da sagledavaju šta se to sve dešava, jer oni ne znaju tu istoriju. Oni ne znaju, recimo, istoriju da su ti ljudi bili ili na vlasti ili oko vlasti još pre 30 godina. Ne, ali mislim to ponašanje, eto, ti si rekao da izađe iz frižidera, ali je moguće da tamo jedan političar izađe iz frižidera, a onda posle mesec dana, dva, vam nudi parizer koji sam po sebi štetan za zdravlje, koji ne sme da pojede posle na video prilogu, a natera svoje ministre, a ne nudi, na primjer, pršut ili tako nešto. I kako bi, u smislu, zanima me, da li smo i mi kao narod malo isto šano dušo, što bi se reklo, kad dozvoljavamo da se tako nešto dešava. Kako bi Švajcarac prosječno rekao kad bi mu se tako nešto prikazalo na televiziji? Rekao bi samo... On mogu da oprosi, jer bi glasao otprilike kao, pa baš me briga, on mi daje neke privilegije, glasaću bez obzira što je tako lud. Stvarno ne bih mogao da ti odgovorim na ovo. Znači, stvarno, znači, ne bih mogao da zamislim Švajcarca u toj situaciji. Znači, ne bih mogao da zamislim, znači, da se uopšte to desi tamo. Znači, ovo, da političari se jako retko i viđaju uopšte, znači, baš bukvalno moraš da ih pratiš da bi znao uopšte ko su ti političari. Ja ne znam ko je švajcarski predsjednik, verovali ne. Jer oni nemaju, koliko ja znam, jednog predsjednika, imaju valjda sedam ili tako nešto. Da, ono meni je kao nekad bivša Jugoslavija. Konfederacija ili šta već, znači, ide i tako dalje. Ne, mislim, koliko su spremni da oproste nekome da bude totalno van svakog konteksta, ajde, da ne bi uvređio, da je psihički bolesnik lud, pod uslovom da mu daje privilegije, mogućnosti novca ovde. Vučić je pa jedno i kasti daje mogućnosti i da radi, i da pravi pare, i da pljačka državu i sve. Pa može da izigrava i budaje. Ja bez obzira na sve ne bi mogo, na primjer, da zamislim da je kralj Aleksandar ili Tito se tako ponašali. Isto sam rekao.
nego kao što je Vučić, iako su možda za neke stvari bili gori za, za Srbije. Pazi, ti se sećaš da je u vreme Tita, recimo, Tito išao otvorenim automobilima, znači da su to pravile parade, da su se pravili sletovi. Da, on nije pravio lud. Da su se pravili sletovi, ali pazi, ja stvarno ne mogu da tvrdim da je u vreme Tita bilo bolje, jer nisam bio rođen pre toga. Znači, ja i Tito smo živjeli samo dve nedelje u isto vreme. Razumeš? Znači, ja sam rođen dve nedelje pre nego što je Tito umro, zvanično. I, znači, ja stvarno, znači, o Titu ne mogu da govorim. Znači, ja se, recimo, mnogo bolje sećam 90-ih nego što se sećam Tita. Ali, recimo, šta hoću da ti kažem, ono što sam čuo, ono što sam video, ako ništa drugo, recimo, šta mi se izuzetno dopadalo, to je bila nacionalna svest u vreme starije Jugoslavije. Ono što sam ja video i doživio. Da. Znači, sve je bilo, baš o tome pričam ovih dana, sve je bilo, recimo, jugoslovensko. Razumeš? Jugoslovenska narodna armija, sve je bilo jugoslovensko, znači ono, jugoslovenski predsjednik, sve je bilo, znači, sve je bilo jugoslovenska zastava, jugoslovenska granica i tako dalje, i tako dalje. Znači, sve je bilo jugoslovensko, razumiješ, jugoslovenska himna. Danas, i baš imam pesmu o tome, ako bih hteo, znači da je pustiš, znači pesma se zove Što Srbije. Znači, Što Srbije. Da, znači Što Srbije se zove, možeš da isečeš samo uvod ako hoćeš, pošto sam imao, znači, jedan uvod zanimljivi, kao kako ja čitam novine i onda pitam samo Što Srbije. Znači, ne, pustit ćemo. Kako god, znači, šta sam htio da kažem, pitanje je bilo što Srbije, zašto je sada sve Srbije, zašto je predsjednik Srbije, zašto je zastava Srbije, zašto je himna Srbije, granica Srbije, zašto je sve Srbije? Je li to neki problem, hoćemo mi nekoga da uvredimo ako kažemo srpska himna, srpska granica, srpska zastava, srpski predsjednik, srpska ambasada, srpski konzulat, srpski ambasador, srpska pošta, je li problem? Znači, zašto je pošta Srbije? Znači, provozim juče, ja mislim da je bio etnološki muzej ili tako nešto, etnološki muzej Srbije, je li problem da bude srpski etnološki muzej? Znaš zašto nije Akademija nauka umjetnosti Srbije? Ne. A skraćenica? Kako ispada? Akademije nauka umjetnosti Srbije. Anus, ili šta? Da. Samo je to razlog, ja mislim, zato je ostao Sanu. A pretpostavljam, zato je ostao Sanu, jer nisu smeli da mu daju ime Anus. Ne, ali to je, recimo, nešto što sam ja primetio i na taj način ono satirično opevo. Znači, što Srbije? Zašto Srbije? Eto, to samo čisto da mi se kaže. Zašto Srbije? U Švajcarskoj sve što je švajcarsko je prvo švajcarsko. Razumeš? Švajcarski franak. Znači, a nije franak švajcarski? Ne, nije franak švajcarski. Švajcarska vojska, švajcarska zastava, švajcarska himna, švajcarski narod. Ne piše made in Switzerland, piše Swiss made. Juče sam došao, znači, avionom koji se zove Swiss Star. Ne Air Switzerland, razumeš? Nego Swiss Star. Razumeš? Znači, prvo mora, kod njih, znači, ti sve, bukvalno, ono što sam ja video, sve dolazi prvo taj Swiss, Švajc, Švajceriše, znači, prvo to. Ja ne razumem, znači, gde je tu tačno problem, recimo da se vojska Srbije zove srpska vojska. Znači, to problem, jel ubijamo nekoga s time, znači, vređamo nekoga s time. A kazat će, imamo Bošnjake, Hrvate. Svaka čast tim ljudima, pazi, oni su srpski narod, razumeš? Ako imaju srpski pasoš, druže, ti si srpski državljanin. Srpska nacija. Srpska nacija, znači i državljanin, sve jedno, znači je, nikoga mi ne vređamo s time, znači, jer u kojoj zemlji živiš, kako se zove zemlja? Znači, ne zove se zemlja svaštarija, ili šta ti ja znam, pa da budemo svašta. Znači je, i ovo i ono. Ne, mi smo jedan narod. Zaratili se u ovoj zemlji, u ratu su svi, znači, i Srbi, i Bošnjaci, i Mađari, i Rumuni, znači, svi ste, i svi vi koji služite vojsku. Svi ste u jednoj uniformi. Ja sam u vojsci imao i Mađare, i Muslimane, i Slovake, i Rusine, znači ne znam šta nisam već imao. Ja sam se svim tim ljudima družio, jeli smo isti narezak, jeli smo istu konzervu, znači spavali smo pod istim šatorskim krilom i tako dalje, kao rođena braća. Nikakav problem, apsolutno nije. Sećam se imena tih ljudi, razumeš? Ponekad se i čujemo sa njima i tako dalje. Znači, jednostavno, kažem ti, to što si ti neke druge nacionalnosti, znači da ne mešamo nacionalnost i narod, znači, vi ste srpski narod, a koje ste nacionalnosti? Ovo, ljudi, vama svaka čast. Znači, vi možete da budete i Romi, i Vlasi, i Rumuni, i Rusini, i Slovaci, i šta god, znači Česi, šta god da ste, znači, Muslimani, pravoslavci, antihristi, znači šta god da ste, znači, vi ste dobrodošli u ovoj zemlji dok god ste lojalni građani te zemlje. I dok god ste, da kažemo tako, čestiti ljudi tog naroda. Znači, jer niko vam ne uskraćuje versko opredeljenje, nacionalno opredeljenje, ti bilo šta, ali nacionalnost i
Narod, znači državljanstvo, su dve različite stvari. Nije isto. Znači, ove si, te nacije si potomak. Ja sam, moji su recimo švajcarski državljani, ja nisam, žene i deca su mi švajcarski državljani, oni se tretiraju jednako kao što su Švajcarci. Znači, bez ikakve razlike. Razumeš? Jednako imaju pravo glasa, jednako imaju sva prava koje imaju rođeni Švajcarci, znači i obaveze, naravno. Jel ima vojni još? Naravno. Evo, sad trebaju moje deca da idu u vojsku. Sad su, znači, ovo, u tom kako periodu. Kako si, možeš da... Oni, koliko ja znam, znači, ja još nisam, ja nisam bio tamo u vojsci, ali koliko ja znam, oni imaju, ja mislim, 4 mjeseca obavezni vojni rok i posle toga, ja mislim, na svake godine imaju po 2 nedelje. Kao, znači, ono, vojnu vežbu. Razumeš? Oružje nose kući, uniformu nose kući. Znači, nemaju municiju, ali imaju oružje. Znači, bude li mobilizacija? Ja ne znam koliko oni imaju, 1,2 milijuna vojnika, razumeš, pod oružjem za 2 sata spremno. Razumeš? A šta je, recimo, interesanta stvar? Švajcarska nije u Evropskoj uniji. Znaš, ne. I da se čovjek pita zašto? Znači, šta, jel nisu dovoljno vaspitani, nisu dovoljno čisti, nisu dovoljno uredni, ne ispunjavaju sva poglavlja ili šta ti ja znam? Jednostavno, ljudi neće da imaju posla sa ostatkom Evrope. Ne, mene zanim samo ovo zbog oružja, pošto su ovdje razoružali narod, pokušavaju na sve načine. Ne vjerujem da bi to hvale, tamo prošlo. Hvala Bogu, ma i ovdje ne prolazi, Srbin voli da zakopa svoje oružje. Da. Ne daje nikome. To je pametno. E, to sam, pošto Švajcarska je toliko naoružena, je li ima tamo opasnost od nekog masakra i zašto nema meni kad nije, idu... Meni nije poznat slučaj. Znači, moguće da ga je bilo, ali pazi da ti kažem nešto tamo i kad bi se desilo tako nešto, razumeš, to bi vjerovatno, znači, prošlo diskretno. Znači, recimo, šta znam da se dešava? Znači, dešava se, recimo, da ljudi skoče pod voz. Znači, to se dešava. I recimo, kad ljudi skoče pod voz, šta kažu, recimo, mašinovođama? Ako se to desi, znači, da ti neko skoči pod voz, ili se okreni samo, nisi ti kriv ništa, znači, ili spusti zavesu ili zatvori oči, znači, nisi ti kriv ništa. Znači, to nije tvoja greška. Znači, ti nisi mogao, ne zaustavljaj voz. Znači, jer ne možeš da ga, znači, šta, treba da stisne na kočnicu ili kako već, znači, da popadaju, da izginu, da iskoči voz iz šine ili tako nešto, da bi spasao jednog, da pogine 1000 ljudi, razumeš, Znači, taj jedan koji je sam skočio nije toliko bitan koliko su bitni ovih 1000 ili 5000 ili koliko već, znači, ono može da bude u jednom vozu, razumeš? Da, ali nije znači, opasnost to što je ali kad se tako naravno nešto desi, razumeš, jel ti misliš da će to negdje da se čuje, da će neko o tome da priča i tako nešto? Ne, jednostavno, desio se nesrećni slučaj, dolazi, znači, ono, pogrebnik ili ko već, znači, ekipa za čišćenje, taj čovjek se čisti, znači, sa šina, znači, jednostavno, život teče dalje. Znači, jer nikoga nije gurno, nikoga nije, znači, ono... Ne, ali mene zanima, nema opasnost od naoružanog naroda. Pazi da ti kažem nešto, znači... Jel se osjećaš ti ugroženi zato ni što najmanje, ljudi su naoruženi? Apsolutno ne. Pazi, oni nemaju municiju u kući. Ali uvek može da dođe do municije, pa dobro, na neko, da se neko snabdene na neki način. Znači, to verovatno uvek može. Mada ti, recimo, privatno možeš da kupiš oružje tamo, bez problema. Znači, ako si švajcarski državljanin, ti možeš da dođeš, znači, ono, podneseš zahtev, dobar dan, znači, hoću listu, hoću da kupim oružje, izvolite. Ako niste osuđivani, ti bilo šta, bez problema, znači, za nedelju, dve dobijate, koliko ja znam, znači, dobijate dozvolu za posjedovanje oružja. To je to, znači, možete budući reći član streljačkog kluba, lovac ili tako nešto, znači, ne znam detalje, stvarno, znači, da, oružje nema ali na kući, dobro, ali je moguće, da, moguće stvarno. Ali koliko se i kod njih patriotizam promenio, pitam te zato što imamo s jedne strane imigraciju, ovo stanovništa, da. Znam iz nekih svojih privatnih izvora da dosta, ne samo je Srba tamo i Bugara i Albanaca, nego i da su i drugi počeli da dolaze u Švajcarsku i da imaju taj problem, kao i cela zapadna Evropa, pa u tom smislu kako se meni, a iz druge posle ove korone i ove agende kad se vidjelo da globalističke elite vole da ljudima određuju kako da živi u svakodnevnom životu 24 časa, da li se i tu promenilo, da li su Švajcarci se malo promenili po tome, skrenuli u desno, skrenuli u levo ili su se odrekli, kao jedan deo ljudi se odreće zbog toga svoj nacionalnost. Kažu, a mi smo deo globalnog sveta i tako je u Americi. Pa pazi da ti kažem, ti kad recimo... A neki odu još su žeši nacionalisti. Pa ti kad dođeš recimo u Cirih, znači ti na ulicama imaš da vidiš bukvalno sve. Znači, bukvalno imaš sve, znači imaš da vidiš muškarce u haljinama, imaš da vidiš, znači, ono, i znači sve moguće, samo što ne vidiš, znači, vanzemaljce, razumeš, Znači, sve imaš da vidiš. I u, što bi rekla, ono, od Silvane do Nirvane, znači, nema šta nema, razumeš, A kako gleda običan čovjek? Pa oni prolaze.
Znači, prolaze jednostavno, znači niko nikoga ne dira. Ja nisam, recimo, imao prilike da vidim da je dolazilo do problema. Zna vjerovatno da se desi, znaš, zna vjerovatno da se desi, ali mislim da policija reaguje vrlo revnosno, znači da suzbijaju to, znači ono, najbolje što se može i tako. Znači, ja lično kažem ti, znači, nisam imao nikakvih problema. Šta mi je, recimo, izuzetno drago, njihova policija radi vrlo efikasno i što mi je posebno drago, vrlo su kulturni. Znaš. A i plastično objasni kako to... Kako to izgleda? Evo, recimo, znači, ovo... ljubazno ti se, meni je se desilo recimo par puta da mi policija dođe na vrata zbog nekih tehničkih stvari, možda recimo nisam nisam vratio tablicu ili tako nešto, nisam vratio jednu tablicu za auto, tako nešto je bilo, ne znam ni ja, znači nešto banalno, znači slučajno, promakao mi neki račun i onda da bi to, znači moraju da pošalju policiju jer je to valjda državno ili kao, ne znam, ja ne umem da ti objasnim zašto mi je policija došla, uglavnom ništa nisam zgrešio nego nešto nisam uradio, znači je, i onda je morala dođe policija. Došla je policija, pozvonili, dobar dan gospodine, poštovanje, znači, tako je takva stvar. Znači, vrlo ti se ljubazno obrati, znaš. Isto je kad te zaustavi, recimo, ako si brzo vozio ili pričao telefonom ili tako nešto. Šta se dešava? Policija staje ispred tebe, pozadi im piše na nemačkom, znači, molim vas, pratite. I ti voziš za njima, zaustave se, dobar dan gospodine, takva je takva stvar. Policija, molim vas, pokažite vaše dokumenta, pokažeš dokumenta, jel znate što sam vas zaustavio? Ti kažeš znam, ne znam ili tako dalje, znači imali ste to, to i to, znate li da je kazna za to toliko i toliko, znači ništa ono da on na tebe nešto viče, da on na tebe nešto, da te popreko pogleda, razumeš? Evo, juče sam baš imao slučaj, razumeš, da je čovjek recimo stao na sred pešačkog prijelaza i policajac tu, znači ono, samo što ga ne otera, znači ono, razumiješ, znači ono, znaš, znači vrlo nervozno, vrlo, kako bi ti rekao, znači jednostavno, znači vrlo neukusno, razumiješ, ja ne znam, isto tako recimo carinici, naši carinici se ponašaju, znači vrlo, kako bi ti rekao, znači ono, drsko, znači je, vrlo drsko recimo, znaju da traže, znaju da traže recimo nekakav mito, recimo da li tu uvidu čokolade ili šta ja znam, pakle cigara ili tako nešto, razumeš? Mislim, ja se lično ne bih spustio na taj nivo, ali ako imam razloga, znači da ne dolazim u Srbiju, upravo to i zadržavanje na carini i to maltretiranje koje čovjek može da doživi, recimo, znači... je jedan od razloga, znači što ja ne volim da dođem u Srbiju. A koliko je ta emigracija velika, da li postoji opasnost da u Švajcarskoj bude sve manje Švajcaraca? Iskreno ti kažem, kolika je tačna migracija, ne znam. Znači, a koliko ti primećiš u svakodnevnom životu? Pazi, stradaca u Švajcarskoj ima dosta, razumiješ, svih nacija. Ali bukvalno onoga momenta kad oni dođu u Švajcarsku, maltene počinju da se ponašaju kao Švajcarci. Razumeš, je. Integrišu se, znači, u principu najbolje što mogu, razumeš, pridržavaju se dosta pravila, znači koliko sam ja mogu da primetim. Poštuju kada se baca smeće, recimo ti kad bacaš smeće u Švajcarskoj, recimo, znači, zna se kada se baca, imaš kontejnere za normalno smeće, da, kese se plaćaju, znači imaš kesu 35 litara koja košta, mislim, oko 2 franka, tako nešto, i ti to smeće plaćaš, razumeš, plaćaš da baciš smeće. Onda, recimo, imaš dan kad se baca posebno papir ili stare novine, imaš dan kada se baca posebno karton, imaš mjesto gdje se baca posebno gvožđe, posebno staklo, posebno, znači jednostavno, posebno pet flaše, posebno, znači sve se baca posebno. Znači, obezbeđeno ti je gdje ćeš da ga baciš, razumeš? Znači, ne samo ono, znači, bacaj bilo gdje, nego jednostavno obezbeđeno ti je gdje ćeš da ga baciš, za sve ima mjesto. Šta su, recimo, iskoristili, bukvalno, skoro oko svakog kontejnera imaš... postavljeni oni stari pragovi od pruge koji se više ne koriste, razumiješ? Oni to nisu bacili, nego su iskoristili i onda recimo očistili ih lepo i postavili oko svakog kontejnera pragove od pruge, razumiješ? Što je jedan lep u principu, znači ono detalj, iskoristili su materijal, nisu ga bacili, da. Resurs i jednostavno, znači ono, lepo izgleda, razumiješ? Znači lepo je ograđeno, lepo je. I korisno. Znači, lepo, znači, napravili da ti bude tu sve uredno. Ti to naravno plaćaš, ali kažem ti, znači, napravljeno ti je ljudski. Razumeš, imaš poseban zeleni kontejner gde bacaš, recimo, ostatke hrane, gde bacaš splačine i tako dalje, recimo to. Mene zanima i koliko i postoji opasnost i od ono da se sukob iz raznih delova sveta unosi u samoj Švajcarskoj, naprimjer, evo, iz bivše Jugoslavije, evo sad imamo Palestine i ovo, jer postoji mogućnost da se i tako prelije ili Švajcarska... Na kako misliš da se... A ono između Turaka i Kurde, između Srba i Šiptara, pazi, između... to može da se desi uglavnom... Jevreje i Palestinaca, u tom smislu koliko... Da kažemo tako, to može da se desi, moja deca, lično, znači, u školi
imaju drugare i Srbe, i Hrvate, i Albance, i Makedonce. Znači, ali kako je moguće da oni u školama tamo super funkcionišu, a ovdje bi se pobili? Da li tvoje dece pevaju ono Vidovdana, albanska pesma, pevaju nešto da drugo? Kažemo tako, ima dece, da kažemo tako, ima dece, recimo šta je vrlo razvijeno kod nas, šta je vrlo razvijeno u Švajcarskoj, folklorna društva. Razumeš, naša folklorna društva. Izuzetno razvijena, mislim da imamo negdje oko, sad ću da te slažem, da li između 20 i 30 folklornih društva. Da, ali me zanima zašto se onda tamo ne postoji mržnja, a ovdje kad dođu odmah postoji mržnja. Pa pazi, da li postoji mržnja ili ne postoji, znači pazi, nađu se u takvoj sredini, znaš. Znači, nađu se u takvoj sredini, oni znaju da će to skupo da ih košta, ako... A to je skupo najverovatnije da je to, razumeš? Znači, znaš što su recimo na granici uvijek pričali? Pitali su, kaže, ko čuva granicu? Granicu ne čuva graničar, granicu čuva strah. Razumeš? Strah od graničara. Razumiješ, strah od onoga da će da te uhvati. I kad mi neko kaže nešto, znači ne smeš ili ne možeš, šta ja smem, to određuje samo moja lična hrabrost. Šta ja mogu, određuje zakon fizike. Ja ako kažem, ja ću sada preskočim sa zgrade na zgradu koja su udaljene 5 metara, a dole 50 metara. Da li ja to smem ili ne smem, to odlučuje moja hrabrost. Da ću ja da se usudim ili neću. Da li ja to mogu ili ne mogu, znaš, to odlučuje zakon fizike. Jel ja mogu da se zaletim dovoljno, jel ja mogu da preletim 5 metara i da li ja mogu to da uradim? Znači, šta ja smem i šta ja mogu, znači, ne određuje nikakav zakon. Određuje samo moja lična hrabrost i zakon fizike. I ništa drugo. A to da će neko da napiše zakon, i šta ja znam, recimo, ti ne smeš da pređeš ulicu na crveno svjetlo, ko kaže? Ko kaže? Znači, šta mene sprečava? Svjetlo me sprečava. Znači, ja inače imam... teoriju da ljudski, ne teoriju, nego, mislim, zagovaram tu temu da ljudski zakon uopšte ne postoji. Znači, nema ga, to je izmišljotina, to je nametnuta volja. Znači, šta god da ti neko napiše u nekom zakonu, to ne važi sve do onog momenta dok ne dođe policija koja će da te natera fizičkom silom da ti to uradiš. Ili strah od te policije koja će da te natera fizičkom silom da ti to uradiš. A moja mudra baba je govorila jednu rečenicu, kaže, sinko, čovjek samo mora da umre. Ništa drugo ne mora. Razumeš? Sve se, znači ništa se drugo, i kad pogledaš, ništa se drugo ne mora. Ti ne moraš da dišeš. Umreće zbog toga. Cena, znači toga, ne disanja je umiranje. Ne moraš da piješ, umrećeš zbog toga. Ne moraš da jedeš, umrećeš zbog toga. Razumeš? Ti ne moraš to da radiš. Ali ako nećeš da platiš ovu ultimativnu cenu, ti to onda radiš. Da ne bi umro. Razumeš? Ali ako ti kažeš, ne, ja neću to da radim, razumiješ? Niko ne može da te natera. Znači, ne postoji tako nešto kao što moraš. Jedina stvar koju moraš, moraš da umreš. Znači, i to se ne pitaš ti. Znači, je. Znači, za sve ostalo se pitaš ti, za ovo se ne pitaš ti. A ko je tebe onda naterao da u trenutku odlučiš da iz Švajcarske dođeš ovih dana u Beograd? Ni to nisam morao. Aj, dobro, da, ali ko je da, to teranje? Da, šta je eto, to? Vidiš, recimo, nismo ga ni pomenuli, znači, da sve ovo vrijeme, znači, gospodin Aleksandar Jerković. Kako te naterao? Pa je ovako, pre svega, znači, da, ako mogu samo napraviti jednu digresiju, znači, da dođemo do toga kako sam ja uopšte došao u, na, da kažemo tako, na javnu scenu. Znači, ja naravno sebe ne doživljam uopšte kao nekog ko je, ono, poznat, razumeš? Ali koliko znam, ovdje me dosta ljudi poznaje. Znači, ovdje dosta ljudi znaju za mene, ali ne znaju da sam to ja. Razumeš? Jer ja sam uvijek u nekoj, ti si vjerovatno video da ja imam uglavnom neki drugi kostim ili neku drugu ulogu igram u tome. Da. Oslikavam neku drugu sliku. Vidi se da je isti čovjek, ali niko ne primećuje, znači, ko je to konkretno. Znaš, da me sretnu na ulici, ne bi me poznali. A da znaš da je... Pa juče nam se desilo, znači, eto, baš da ovo, da Aleksandar Jerković, znači, govori čovjeku, pokazuje mu jedan moj klip tu ispred njega. Znači, ja sedim preko puta njega, čovjek gleda klip, gleda mene i ne prepoznaje me. Razumeš? Vidi me tu pred očima, znači. Kako je došlo do toga? Ja sam, pomenuo sam da sam bio u... Da sam bio pozorišni glumac 2008-2009. tako tamo nešto. Da, imamo jedno malo amatersko pozorište, evo pozdravljam ih. Amatersko pozorište koje se zove Horizont, koje postoji dan danas. Ja sam zbog... na srpskom ili na srpskom, da. Dobro, naši ljudi su Resavci uglavnom svi. I šta se dešava? Ja sam bio glumac u tom pozorištu. I u jednom momentu, jedna naša novinarka koja se zove Violeta Aleksić, ona je radio moderator i voditeljka, ona je trebala da dođe kod nas. I pošto sam ja bio usput, oni mi kažu, svrati po nju i dođite, preko vaši. Ja svratim, pokupim ženu i na jedan, bukvalno, mi se upoznamo, raspričamo se tu. Znači, za tih 15 minuta mi smo se pričali kao da smo se znali ceo život.
I nekako kroz priču, ja joj kažem, pošto je ona, znači, i novinar i moderator i tako dalje, ona je također, znači, pesnikinja i, ili poetesa, kako se zove, i književnica. I ja joj slučajno kažem da sam ja nekad u mladosti pisao pesme, znači, tako neke zezalice, i odrecitujem je, znači, jednu ili dve moje pesme, znači, koje sam, ono, imao do tada. Imao se nekako 30-40 pesama već napisanih, ali ovo, znači, ništa ja to nisam, ja sam to pričao drugarima u kafanama, znači, to nije bilo uopšte, ne za mene ništa posebno. Kad je ona to čula, to je bilo, znači, odma, pa ti moraš da izdaš knjigu, pa ovo je toliko unikatno, ovo je toliko, znači, jedinstveno, znači, ovo ti pišeš, objasnila ona to meni tehnički kako to zvuči, znači, ovo je to, ovo je to, ovo je lokalizam, ovo je lokalno narodčije, znači, to, dijalekt i sve to. Ja kad sam čuo prvi put, ja sam pomislio, evo, ja sam stalno bio u nekom pesimističkom raspoloženju da su uspeli da nam prekinu nit u odnosu na Vukove narodne pesme i da. Ostalo. Guslari se još malo drže, ali kad je u pitanju takva poezija koja je i lirska i ajde je politički malo angažovana, satirična, donekle i sa Crvenim banom povezana, mislio sam da smo mi to izgubili. Da. I da je to nepovratno otišao, bio sam obradovan da ti predstavljaš. Da, postoji neko. Koje je uspeo i shvatio sam da sigurno postoje još ljudi koji su samo nisu ja iskazali, da će, ajde ih, ja ih ohrabljujem da izađu ja na sam. Ja se nadam da postoje, ako treba, pazi, ja što se mene tiče mogu da oformim i neku malu školu ovoga. Ali treba da se ne bi izgubilo, jel da, to je nit pazi, naš koji vekovima postoje. Ljudi ne znaju kako to da urade, znaš. Ljudi ne znaju kako to da uradi i što bi ja to uradio. Pazite, rimovanje stvarno nije ništa teško. Znači, Dobro, ali moraš imati talent. Ali moraš da imaš i ideju i viziju. Ali da se vratim samo na Violetu, kako je došlo znači, do toga, znači, da ovo, da uopšte ja, da uopšte postanem ovo što sam postao. Da ja moram da izdam knjigu, ja pristanem na to i znači, poveže me ona sa Stevanom Krsticom i ja izdam knjigu. Kako sam izdao knjigu, tako je to krenulo. Šta se dešava, znači, kada sam imao knjigu već, kada je počela korona, ona me u jednom momentu zove i traži mi da napravimo neki videoklip, da odrecitujem možda nešto, ali iz dnevne sobe. Ja kažem ok. I ja sad, s obzirom da sam profesionalni fotograf i kamerman, znači imao sam svu potrebnu opremu i ja napravim bukvalno set, znači ono u kući, razapnem crno platno iza mene, stavim svetlo, stavim kameru, stavim mikrofon i sve što mi treba i odrecitujem jednu pesmu. Pošli me da to kaže, brate, kaže, ovo je super, ali problem je to, kaže, što je ovo previše dobro, kaže, ovo je studijski, kaže, nama treba, bukvalno je bio problem to što je bilo previše dobro. Da. Kaže, treba da snimiš sa mobilnim ili tako nešto, znači da se vidi da je to dnevna soba. Rekao, znaš kako, rekao, ja to rekao i snimam u dnevnoj sobi, rekao, ali ajde neka bude, znaš. I onda tu je recimo izašla prva Vučićeva pesma, posle toga sam znači napravio prvu Vučićevu pesmu, jer sam bio iz nekog razloga iritiran i tako dalje, a već sam imao pre toga, i samo sam je snimio, izbacio, do ujutru mislim da imali već 12.000 pregleda, posle toga su mi neki ljudi slali da imali po 100.000 pregleda, znači na nekim drugim kanalima, da. Ovi koji su je ukrali. I tako dalje. Nikad nikom nisam zamerio. Jedino što mi je bilo žao, recimo, bilo mi je žao to što su recimo uništili kvalitet. Znaš, jer je stvarno, znači, vidio si da je izuzetno kvalitetno, znači, urađeno je sa profesionalnom opremom. Tako da ovo, tako da, kažem ti, znači, ne zameram stvarno nikome, znači, ko uzima. I sad šta je bi još bilo pitanje? Ono vraćanje, ko te naterao da se vratiš u Srbiji? A kome da? Znači, ovih dana tako si i došao. Da, znači, došli smo do toga da... kada sam izbacio, već koliko sam izbacio neki stotinak pesama i više, znači ono, zaposlen za oči raznim ljudima, jedan od tih ljudi je bio i Aleksandar Jerković, naš prijatelj, i naravno, on mi se obratio, vrlo ljubazno, znači to mi se posebno svidilo što mi se vrlo ljubazno obratio, znači, vrlo ljubazno mi se obratio, znači, dobar dan, ja sam taj, ja sam Aleksandar Jerković, slušao sam vašu poeziju i izuzetno mi se dopada, želio bih da stupim u kontakt sa vama. Što mi je bilo posebno interesantno, rekao mi je nešto, ja ne znam šta hoću od vas, ali ja osjećam, kaže, da mi trebamo da se vidimo, da mi trebamo da se upoznamo, da mi imamo iste poglede na svet, kaže, vi govorite to što ja mislim. Rekao, dobro, znači onda pređemo na ti, sve to upoznamo se, malo čujemo se i tako dalje. I tako je počelo. I onda smo se čuli više puta dok, to je bilo možda pre nekih 6 mjeseci, znači onda smo se čuli više puta i pre jednu nedelju dana on me zove, kaže, imao je neki razlog, znači zašto sam mu potreban, hoće da me uključi nekako, znači u celu priču, hoće da me angažuje nekako. Ja rekao, druže, rekao, ja sam u Švajcarskoj, rekao, kako ja mogu da pomognem? On čak ima ideju da me predloži za poslanika, znači narodnog. A što ne bi, evo, kad smo kod toga i to mi, ako preskoči sam to pitanje, ali bitno. Pošto gledaoci naši znaju da Srbin Info se zalaže da srpsko rasejanje ima najmanje 3 do 6
narodnih poslanika i da budete tako predstavljeni, a ne da dovlači Vučić, na primjer, iz Republike Srpske, sve ovde ljude po potrebi da glasaju, nego da ljudi mogu da glasaju u rasijanju, ko svoje kuće, što ti kažeš, tamo svude gde je srpski narod, tu je i Srbija, da imaju svog predstavnika koji će stvarno da predstavlja njihovu sredinu, neko ko živi u Švajcarskoj ili zapadnoj Evropi. E sad, ali mene to zanima i sve, zašto ne postoji onda želje u samom srpskom rasijanju, makar ja sam nudio to, ali nikako da dobijem, da se organizuje, da napravi neku makar jednu kuću da uzme, da preko nje lobira, da to bude neka matica Srba van Srbije, u smislu da lobira za to u srpskoj javnosti, da je potrebno da postoje 3 do 6, na primjer, može i 10 narodnih poslanika Srba koji žive van srpske granice države Srbije. Ako mene pitaš teoretski, malo ti ne bi bilo potrebno da bude 2/3 iz dijaspore, jer je jedno 2/3, znači na svetu ima nego oko 15 miliona Srba. Znači, Srbija ima veće rasijanje nego maticu, razumeš? Ali ne živite ovde u tom smislu, da, trebate znači, svakodnevno, ali jedan broj bi trebalo. Ali da kažemo tako, na neki način bismo stvarno trebali da budemo uključeni. Šta bi recimo, zašto se to dešava, ja ne znam, razumeš? Da li bi to bilo moguće ili ne bi bilo moguće, znači ni to ne znam. Znači, ja sebe nikad nisam mogao da zamislim u toj situaciji, nikad nisam mogao zamislim da uopšte uđem u skupštinu. Juče smo ušli... smo ušli u skupštinu, prošli celom skupštinom, znači tako smo se slikali tamo i tako dalje, znači moji prijatelji meni recimo kažu kako smeš da pričaš ovo, uhapsiće ti, ti ne smeš da ideš u Srbiju i tako dalje, ja juče u skupštini. Znači, na portirnici, znači ono, stražari su me vrlo ljubazno, znači, dočekali i tako dalje. Prepoznali su me i tako dalje, znači, vrlo su me ljubazno dočekali, znači, nikakav uopšte, ma niko mi nije tražio, tražio su mi ono legalno da pokažem dokument. Da, ljudi znači, su profesionalni, ali vrlo ljubazni, znači, vrlo ljubazno smo pričali i tako dalje, znači, zezali se, malte ne, znači, vrlo su ljudski, znači, nisam osjetio neku averziju prema meni, niti bilo šta, znači, tako da kažem, recimo, eto, svaka čast Aleksandru Jerkoviću kada je smela, znači, kada ne vidi on problem nikakav s time, da mene predstavi, znači, kao to. Jer, pazi, ja sebe ne doživljavam kao ništa posebno, razumeš? Znači, ja imam jednako sve probleme kao što svaki čovjek ima. I mene boli, znači, i mene pogađa i ja imam, recimo, isto, znači, i privatne probleme i zdravstvene probleme, znači, što ima i svaki čovjek. Razumeš? Znači, ne doživljavam sebe kao ništa posebno. Pored toga nisam ništa posebno obrazovan. Znači, imam samo osnovnu školu. Razumeš? Ako to nikome ne smeta, ako ljudima treba takav čovjek iz naroda i ako to narod traži od mene... Misliš, Siniša Mali sa onom diplomom svojim doktoratom više zna od tebe koji si prošao sve i svašao. Morali bi da sednemo. Znaš, pa da kažemo tako, ako je to neformalno obrazovanje, recimo, neka vrsta, ja mislim se to zove autodidakt, ili tako nešto, znači čovjek koji je sam sebe učio. Mark Twain je takav bio. Da kažemo tako, znači, uvek sam volio recimo da budem u društvu pametnijih od sebe. Znaš, volio sam da saslušam. I ako te neko pita recimo otkud neko ko nije završio ni neke lingvističke škole, niti bilo šta, ni pročitao nešto puno knjiga u životu, ima ovoliki vokabular, znači, slušao sam ljude. Razumeš? Razgovarao s ljudima. Jedan, recimo, od tih ljudi koji su meni bili, znači, posticaj, ja sam inače trener karate kad sam bio mlad, moj trener je bio izuzetno načitan čovjek, gospodin Dragan Stanević, on je bio em načitan, kulturan, vaspitan, bio mi je uzor, razumeš? Neko ko je bio drugačiji u tom momentu, razumeš? I od njega sam imao stvarno da čujem jako, jako puno pametnih stvari, razumeš? Jedna od pametnih stvari koje smo da čujemo njega bila je nema nedodirljivih. Znači, niko nije nedodirljiv i informacija je moć. Znači, što više znaš, to si sve jači. Fizička primjena karatea dolazila u karateu na poslednje mesto. Sve je išlo pre toga. Znači, sve je bilo važnije od toga. Razumeš? Znači, ja se nikad u životu nisam potukao ni sa kim. Razumeš? Ali zato, na ovaj način, verbalno, jednostavno, bilo kako, razumeš? Ili da se distanciram, znači, jednostavno čoveka koji mi ne odgovara, razumeš? Da se suzdržim, da se iskontrolišem, da se saberem, znači, jednostavno, da imam stav. A znači ipak da ćeš da se uključiš u političku borbu, ako hoćeš, na koji način? Da kažemo tako, ja ne znam, upravo sam to te da kažem, ja ne znam kako se to radi.
Razumeš? A mogu bi sa sloganom, to nekad zna da ubija više nego... Kako misliš? A neki slogan se napravi, neka parola se napravi, neka poštapalj se pusti. Dobro. I to nekad zna da bude efektivnije. Kao ono što je Obama napravio, yes we can. Da. Tako nešto. A tako. Pazi, ja u principu ne pokušavam, ne bi zloupotrebio recimo nikad neku ideju da prevarim nekoga. Razumeš? Dobro, ne, mislio sam iskreno iz duše. Pazi, ako kao ljudi... tvoju pesmu koju pišeš iskreno iz duše, da. Ali bi mogao na taj način i pomoći. Pitam je da li... Sve što ja mogu u principu, razumeš? Sve što ja mogu, ja hoću i ne tražim ništa za uzvrat, razumeš? Ako će to pomoći mom narodu, pazi, ja sam, svako ko odmaže svom narodu, mora da razume jednu stvar. Sečeš granu na kojoj sediš. Ti si taj narod. Zloupotrebljavaš li taj narod ili zloupotrebljavaš neznanje tog naroda? Znači, ne znači da si pametniji od svog naroda, već da će to isto tebi da se vrati. Znači, jer kad si u društvu loših od sebe ili onih koje možeš da zloupotrebljavaš, jednostavno, znači, ne možeš da budeš nikad dobar čovjek, razumeš? Jer korisno je uvijek bilo svakom da se pomognemo. Znači, ja pomognem tebi, ti pomogneš meni i tako dalje, jer nikad ne znaš kad može da ti se desi, da ti najmanja stvar, recimo sad, ovo, razumeš, toliki pokret da ti odluči ceo život. Ja sam imao u životu upravo takvu situaciju. Moja današnja supruga, znači, eto, recimo, to je jedna stvar koju nisam rekao, kao što sam rekao, imam četvoro dece, moja supruga i ja smo se upoznali na internetu. Znači, ja sam nju samo kliknuo ovako, ja sam se zvao Erdbob, a Erdbob sam se zvao zato što sam u vojsci imao dva psa koji su se zvali Erd i Bob. Kad sam izašao iz vojske, ja sam napisao Erdbob kao nadimak, to je bio, mislim, da li je bio Serbian Cafe ili tako nešto se zvao, neki chat, to je, sećaš se toga. Sećam se Serbian Cafe. Da, dobro. Tako nešto. Znači, ja tu upišem, znači, Erdbob i na tom chatu ja upoznam svoju današnju suprugu i sa njom izrodim četvoro dece. Razumeš? Znači, jedan klik, znači, je bio presuđujući. Da, da. Znači, odlučio ceo moj život, znači, ovo, tak, toliki pokret. Razumeš? Znači, ne znaš kada će jedan klik da ti promeni ceo život. Ne znaš koji je moment presudni. Kažem, ja ne znam kako se to radi, ni šta se tu radi. Znači, ali ako mogu da pomognem, ako ja mogu da imam bilo kakav uticaj da ovom narodu bude bolje, pa i meni će biti bolje. Razumeš? Šta bi mi recimo bilo izuzetno drago? Pazi, mi stvarno ne dolazimo u Srbiju, eto, bukvalno samo zbog toga što u Srbiji jednostavno ne osjećam se, da kažemo tako, sećam se bolnica od pre jedno 20-30 godina, ne znam kakve su danas. Sećam se da je... Kako koja? Znam da su u WC-ima, znači, bili izuzetno, znači, da su WC-i bili izuzetno prljavi, da je, znači, ovo, i uvek mi je na pameti ta stvar, recimo, kad god smo dolazili, imali smo problem, jer ovdje je drugačija voda, drugačija klima, drugačiji vazduh, pogotovo oni su tamo rođeni, tamo odrasli, drugačije su i bakterije, razumeš? Ovi ljudi ovdje su otporni na te bakterije, razumeš? Mi nismo. Mi smo uvijek imali, znači, i prolivi, povraćanje i tako. Prvih nedelju dana uvijek smo imali period prilagođavanja na ovu klimu, razumeš? Jer ne dolazimo često, jer to je pre svega s četvoro dece jako skupo, jer mi smo jedno vrijeme živjeli, znači, samo sa jednom platom, razumeš? Sa jednom platom i četvoro dece, pa ti nemaš šanse, znači, da se skupiš, da se sabereš i da priuštiš sebi, znači, ferije i tako dalje, da priuštiš sebi odmor, razumeš? E, i toliki put i tako dalje, samo put košta 800 franaka. Tu su još ovdje, recimo, 1000-2 koliko bi nam trebalo sad zemlje. Pogotovo, razumeš? Koliko je ekonomska kriza zahvatila i Švajcarsko? Ne bih znao da ti kažem. A ne, mislim, ne kod sebe u svakodnevnom životu, pošto je Srbiju definitivno zahvatila, vidim ljudi koji se vraćaju ili žive u Nemačkoj, pazi, i Francuskoj, oko njih je baš žestoko, mislim, nije to kao u Srbiji, ali oni osjećaju da je. Nama je trenutno dobro, razumeš? Znači, ipak za sada, znači, se drži. Pazi, nama lično u porodici je trenutno dobro, razumeš? Imamo dve plate, nemamo velike prohteve i tako dalje, momci su sve veći, deca su sve samostalnija, razumeš? Možemo oboje da radimo, još malo će i deca početi da rade, tako da će biti u principu sve lakše. Teško je bilo do pre 10 godina, razumeš? Ili do pre 5 godina. Tad je bilo teško, kad nismo imali kome da ostavimo decu i nismo mogli da radimo oboje. Ono što nisam pomenuo, recimo, znači, ja sam inače muška majka, razumeš? Jer mi smo napravili rokadu kad smo bili, mislim, rokadu, znači, ono, napravili smo tako, pošto ja bolje kuvam, ona bolje zarađuje, znaš, jer ona je tamo rođena, tamo odrasla, perfektno govori jezik, školovanije je od mene, ona je bolje zarađivala, ja sam bolje kuvao.
I onda smo se tako organizovali. Ti radi 100%, a ja ću da čuvam djecu. Zato ih imamo četvoro. Da je ona morala i da rađa, i da kuva, i da čuva, i sve ostalo. Ja ne vjerujem da bismo mogli. Ali ti vidim, si uradio nešto što retko ko je uradio. Ti si od jednih, ajde, komercijalne stvari, ono kao slikanje po svadbama i sve ostalo, što je ono kao, ajde, to je bio, industrijski posao, napravio umetnost. Ja sam gledao tvoje fotografije, tvoje... Možeš i da objaviš, objavit ću ti baš to. Vidio sam sa sajte, ćemo skinuti koje... Tvoje fotografije su na nivou najboljih modnih revija kad daju ljudi, kad šalju ili neke umetničke fotografije da čovjek uzmi i urami sa svoje svadbe tu fotografiju i stavi na zid i da se ne postidi nego ponosi. Da. Ja sam ih, ono što sam ja vidio što se postavio. Pokazat ću ti recimo još neke recimo sa shootinga i tako dalje, pa ću ti reći koje znači možeš da objaviš u principu. Znači inače bih morao da pitam te ljude, pazi. Aha, dobro. Pazi, morao bih da pitam čisto iz kurtuazije. Znači, naravno, da ne uzmemo bilo čiju fotografiju, znači oni jesu javne, ali ipak znači ono da pitamo da li je to za vas u redu da gospodin pokaže. Znači, ali šta bi ti recimo pokazao? Desilo mi se jednom prilikom baš da sretnem, dok sam čekao baš 2015. Čekao sam neke ljude da dođu da se slikaju, porodica kojima sam slikao svadbu 3 godine prije toga, dobili su bebu, pa se ta beba malo porasla i tako dalje, onda sam im ja poklonio jedan porodični shooting. Šta se dešava? Bili smo u nekom parku pored nekog jezera u Cugu i šta se dešava? Naoružao sam se s one dve kamere i tako dalje, ogromne. Znači imam one velike objektive, znači i tako dalje. I šta se dešava? Prilazi mi stari bračni par, žene u invalidskim kolicima, čovjek je gura. Znači, posjetite slike. Šta se dešava? Prilazi mi čovjek i očima me ovako pita, šta si ti? I ja kažem, ja se smijem, rekao, ja sam fotograf, čekam mušterije da dođu i objašnjavam znači, šta i kako i tako dalje. U tom momentu šta se dešava? Pošto je bilo malo oblačno, kroz oblak nailazi rupa, kroz oblak snop svetla pada na njih. I ja se smijem, rekao, evo, rekao, imate sreće, rekao, nebo vam je poklonilo lepo svetlo, jel hoćete da vam napravim par fotografija? Kaže, o da, vrlo rado. Znači, ja se povučem par metara, tak, napravim par fotografija, pokažem mu, čovjek se oduševi. Hvata se za novčanik, hoće da mi plati. Ja sam gledam, rekao, ne treba ništa. Znaš, kako ne treba? Rekao, pa ne treba, rekao, ja sam rekao, poslije tu mi zezanje, rekao, ja sam rekao Srbin, rekao, kod nas, rekao, može i džabe. Ja sam Švajcarac, kod nas, jedan korak, jedan franak. To je bila recimo, rekao, to je rekao i razlika između nas. Znaš, tu se mi zezamo, ja uzmem email adresu, znači čovjek ode, pošaljem njemu te fotografije, dobijem nazad odgovor, gospodine Miroslave, takva i takva stvar, znači hvala vam puno da ste nam, ulepšali ste nam dan, možda ste primetili, moja supruga boluje od Alzheimera i ovo su nam možda zadnje fotografije koje smo imali u životu zajedno. Razumeš, srdačno se zahvaljuje gospodin Kaufman. Znači, jednostavno, znači, eto, to je recimo, to je bukvalno milion fotografija, imao sam negde oko 500 veselja, na svakom barem po 2000 fotografija, razumeš, negde je bilo i više. To je negdje oko milion fotografija, razumeš? Svako od tih fotografija ja sam morao znači, da kliknem, zoomiram u oko. Ako sam, recimo, znači, ako sam recimo fokusirao na oko, znači zoomiram u oko da vidim da sam dovoljno oštar ili nisam. I svaki put, recimo, kad sam zoomirao, vidio sam također i izraz lica. I ti možda recimo vidiš 10 identičnih fotografija, ja svaku vidim drugačije. Da, razumeš? To ja polako... Posle milion fotografija, ti ne možeš da veruješ koliko se čoveku izoštri oko i posle 10 godina rada to, da ne samo da vidiš izraz lica, ti vidiš emociju, ti vidiš da li je ta fotografija, da li taj čovjek osjeća ili ne osjeća. Znači, ja i uvijek sam govorio svim svojim klijentima, ljudi, ako vam ja nisam simpatičan kao pojava, kao biće, kao čovjek, ako sam ja antipatičan na bilo koji način, sve ovo što ste vidjeli, vi nećete da imate. Ne zato što ja neću da vam napravim, neću da imam zbog vas. Jer vi trebate da mi date ovu emociju koju vidite kod ovih ljudi. A ovi ljudi su prema meni imali pozitivnu emociju zato što smo mi imali dobar odnos. Bolje reko, uzmite nekog ko će da vas slika sa mobilnim telefonom, ali ko vam je drag. Nego ako uzmete nekoga ko će da vas nervira. Ako me gledate ovako, ja to iz 20 metara vidim, to je veliki objektiv. Znači, 70-200 ako ti nešto kažeš. Sve si objasnio. Znači, ja vas rekao iz 20 metara vidim, rekao ako me gledate ovako. Znači, ja nemam ništa od toga. Ako vam ja nisam simpatičan kao pojava, jer između mene i vas nalazi se fotoaparat. Nemojte da gledate fotoaparat, gledajte mene.
Ako sam ja dobar, bit će vam dobra slika. Ako vam ja ne valja, neće biti dobra slika. Evo, pravo si, to je moj iskustvo, ovo što radim sa kamerom. Mnogo me nisam toliko profesionalac kao ti, ali ja u kadrovima, to što govoriš, tačno kako ti govoriš, u kadrovima tim filmskim provaljujem baš to i odnos taj, kako se nekad nadomesti čoveka koji ima baš tu energiju prema meni koji ga snima, nekada ako mu je to samo posao i sve tačno vidim i da hoće da zbrzga sasvim drugačije. Imao sam prilike da vidim takve ljude, razumiješ? Znači, toga terata, stani ovako, namesti se ovako, ne smije se ovako. Pa ne možeš ti da nateraš sreću, razumiješ? Ljudi koji to znaju da urade pod komandu, to su ljudi, to su hollywoodski glumci koji dobijaju Oscare. Ali razumeš? Na kraju, što ti kažeš, ljudi koji su iskusni kroz posao, ti kao fotograf, ja ono, evo već skoro 7 godina na terenu snimajući, ti ipak uvek provališ ispod površine kakav je, nešto ti spontano, makar kod mene, kaže ti iznutra kakav je ovaj preko puta tebi, tačno ga vidiš, znaš, to što ti kažeš. Moraš da ga neko vidi drugačije, ali ja već vidim u kadrovima i kod drugi kad neko snima, ja tačno u kadrovima vidim to što ti kažeš. Čovjek je kao voda, moraš da ga navedeš da ide tamo gde ti hoćeš. Ako hoćeš, znači je. Znači, moraš da ga navedeš, ne da mu narediš, znači je, da ga navedeš. Znači, evo, izvolite. Znači, negde sam čuo jednu jako veliku mudrost, kaže, svet se ne osvaja oružjem, nego skinutom kapom i pognutom glavom. Razumeš? Tako se osvaja svet. Znači, ljubazno. Hoćete biti ljubazni. Lepa vrata. Izvolite, da vam otvorim vrata. Znači, je, hoćete da uđete, hoćete sedeti, hoćete popijete. Znači, je, znaš, šta možemo da napravimo? I tako dalje. Znači, kako možemo da se dogovorimo? Kako možemo da napravimo da bude dobro i vama i meni? Znači, je, da bude win-win situacija, da bude pobjeda i pobjeda. Znači, da i vama bude dobro i meni da bude dobro. Da obojica budemo srećni. Znači, to je ono, to je problem. Evo za kraj emisije, na kraju, Jel ćeš da glasaš u Švajcarskoj ili ovdje? Najvjerovatnije da neću. Pazi, da ti kažem iskreno, ja lično... Koji je problem? Ja lično, pa pazi, mislim, iskreno ne znam prvo kako se to radi. Razumeš? Znači, to je prva stvar. Ja ne znam kako se to radi. Drugo, ako recimo pričamo o glasanju za predsjednika države, znači, ja ne znam kako se to... Ja ne znam za koga bih uopšte glasao. Razumeš? Jer prvo morao bih da sedim, da proučim ko su sve kandidati, šta ko nudi, da proučim sve programe, da znam zašto glasam. Ti mora da razumeš jednu stvar, glasanje, pre svega, znači, ljudi koji glasaju kao recimo Vučićeva baba, ako si imao prilike da vidiš, znači, takvi slučaj, ne znam, da znaš tu pesmu ovo? Nisi imao tu priliku? Ne, nisam imao. To da pogledaš obavezno. Afganistan sam pasao. Obavezno da pogledaš Vučićevu babu. E, Aca, moj Aca, moj lepo dete, ljubi ga baba. Aco, dete, ako te neki dira, baba će gubije odma. Odma će gubije baba. Jer baba voli Vučića više od unučića. Baba voli Vučka više negda ručka. Baba voli Acu kao kupus kacu. Baba voli Ava, on je babi strava. On je babin osmeh s lica, moje sunce i zlatnica. Bolje ga na svetu nema, on je naša šećerlema. On je sladak ko šampita, bajadera i krempita, pita s makom i puslica, torta, štrudla i krofnica. Najbolji je Vučko bre, za Srbiju čini sve, blago majci što ga rodi da državu našu vodi. Mi smo sreća svi njegova, on je čovek naših snova, što u srce nas pogađa, taki se jedan put rađa. On se brine za Srbiju, on poklanja mi penziju, on nabavlja mi vakcine, moj Vučko za mene brine. Pred izbore, on se javi, nikad nas ne zaboravi, njega nam je duša puna, na nas može da računa. Pred izbore svake nove, on nam daje malo love, on nas to ne podmićuje, nemoj neki da ga pljuje. On nas to ne podmićuje, nego voli da daruje, pa on tako deli pare za građane naše stare. Svašta nama Av pokloni, i lizala i bomboni, daje nama svima Av, zejtin, brašno i pilav. Pred izbore on nam dade kafu, šećer, čokolade, svaku noć ga baba sanja, on nam svašta baš poklanja. Njega moja duša sniva, ću ga glasam dok sam živa, do smrti za Vučka moga, pa i malo posle toga. Za njega će glasamo, skupa ili nasamo, jedino za njega znamo, samo njega mi glasamo. On je nada nam jedina, mi ga volimo ko sina, ko sunce ga gledamo, za njega ujedamo. On je naše zlatno dete,
da ga dirate ne smete, najbolji od pamtiveka, ne dirajte bre čoveka. On nas vodi u Evropu, pratimo ga mi u stopu, za njega se brinemo, za njega će ginemo. Uz tebe smo, Aco sine, ako treba da se gine, nas da zoveš Aco dete, ripamo na bajonete. Samo zovi Aco Luče, će bijemo sa spapuče, ne pretimo mi bez veze, naoštrile smo proteze. Mi to i ne skrivamo, za njega ubivamo, od nas niko jači nije, mi budućnost smo Srbije. Jer mi, babe, sve umemo, strašno baš bre da kunemo, nismo mi ni malo slabe, mi smo Vučićeve babe. Sve ćemo ugađamo, decu ćemo rađamo, mi smo ljute kao zverke, njegove smo proleterke. Gledamo ga ko u Boga, branimo ga od svakoga, uvek će ga branimo, mi će vas saranimo. Mi za njega živimo i njemu se divimo, svim njegovim delima, branimo ga telima. Da se Aca naš ne skloni, vatamo se u kordoni, njegova smo vojska prava, njegova smo mi tvrđava. Za ništa ga ne bi dale, sve bi muke izdržale, ne bojimo se mi boja, mi smo Vučko snaga tvoja. Ništa ne preterujem, svaku reč mu verujem, verujem u sve što kaže, jer on ne zna bre da laže. Ete, to da kažem, ja sam tela, nije baba iz Lapela, zna još baba de je spas, zato dajem njemu glas. Fala tebi bre državo, što glasačko imam pravo, da se baba nešto pita, bolji Aco si od Tita. Ovi što te ne glasaju, ništa živo bre ne znaju, možete mrze ali džaba, napred Aco, ljubi baba. Ote baba poljubi nam. Mo lepo dete. Babino. Znači, Vučićeva baba je pojava. Razumeš, to nije jedna osoba, ona je pojava. Oni koji ga vole samo zato što je lep. Lep je njima. Razumeš? Znači, ću da glasam za njega zato što mi je ovaj lepši od ovoga. Neću ovoga ćelovoga, hoću ovoga lepoga. A tako su za Borisa govorili. Pa, to ti pričam, razumeš? Znači, glasit ću za nekog samo zato što je lepši od ovog drugog. S tim što će onda me uvede, ne znam ni ja u šta, to je problem. To je, znači, nema veze, znači, ali on je lepši od ovoga. Znači, je, čak što više, recimo, bilo je priče da je John F. Kennedy pobedio valjda Nixona samo zato što se on reklamirao, odnosno, pravio svoju propagandu na kampanju na televiziji, ovaj na radiju. Ovaj se samo čuo, a ovaj si video. I pošto ovaj bio lepši od ovoga, ovaj zato dobio. Znači, mislim, da, koliko tu ima... To koliko ne, ne, to je poznato do 60. godina. Da, činjenica prva TV kampanja da, koja je bila... Činjenica je da lepi ljudi, generalno gledano, bolje prolaze u svetu. Ali, znači, ne moraš da budeš, ja uvijek kažem, znači, ti ne moraš da budeš, da bi bio fotogeničan, ne moraš da budeš ni mlad ni lep. Razumeš? Ni mlad ni lep. Dovoljno je jedno samo da budeš karakterističan, markantan. Da imaš neku pojavu, evo recimo baš Aleksandar Jerković je izuzetno markantan, izuzetno fotogeničan, što se toga tiče. Ne mora da bude lep, razumeš? Ali dovoljno da je markantan, znači je, da ima pojavu, da ima karakter. Kako se zvao ovaj, Humphrey Bogart, znači on, onako jaj o glavi i tako dalje, znači, ne lične, ali je imao facu šmekersku neku, razumeš, i tebi je lepo a da ga gledaš. A najbolji Donald Sutherland, to je realno bio Donald Sutherland glumac, da? Irske, realno je bio ružan čovjek sa klempanevim ušima i sve. Da, Jean-Paul Belmondo. Ili Jean-Paul Belmondo, ali su bili čak i seksi boli i sve da. Ostalo, jako su realno ružni ljudi, ali to što kažeš imali da. Su neku... Pazi, definicija lepote je različita za svaku naciju. Ne, ali se ne bojiš da će, jesi prijavljen možda negde u Srbiji? Kao šta? Kao u glasaču u Srbiji, jesi prijavljen? Zaista ne znam. Ne, zašto? Ne znam da li si upoznan sa time. Ovaj režim masovno koristi, i to su i socijalisti još radile, ali oni, ovi su za to doktorirali. Naprimjer, za vas koji su ste u inostranstvu, dovoljno da sazna da nećete da dolazite ovde, ako ste negde prijavljeni, da. Uzmi napravi lažnu ličnu kartu, lažne isprave i dođu ljudi u ime tebe glasi. To se bilo je par slučajeva, ljudi su se sticajem okolnosti zatikli u Srbiji za vreme izbora, a nisu glasali na par izbornog procesa i onda su teli da glasaju i ispalo je. Ne, da su već na tim izborima glasali, kad su bili glasali, da. Već izborima, kad su tražili uvojt, ispalo je da su stalno izlazili. Pa... Sećaš li se ti što je pokojni Lane Gutović rekao jednom prilikom? Ne. Kad bi vlast mogla da se promeni na izborima, vlast bi prvo ukinula izbore. Razumeš?
Znači, to je nešto najpametnije što sam čuo u životu. Da, došao si da podržiš ipak Jerković. Došao sam da podržim čovjeka koji me zamolio da ga... Ja Jerković, znači, zaista ne znam... veruješ, znači, da ne znam kakav program uopšte ima. Podržavam osobu koja me ljubazno zamolila. Razumeš? Mene Vučić da ljubazno zamoli. Šta da radim? Razumeš? Jel veruješ da bi mu pomogao? Znači, ja njega ne mrzim... Uprkos svemu. Ja njega ne mrzim... Uprkos tim pesmama koje su... Moje pesme, da kažemo tako, moje pesme... Surove prema njima. Surove, jer je narod bio surov u tom momentu. Razumeš? Znači, ja nisam morao da imam prirodno, svoje mišljenje. Razumeš? Dovoljno je bilo da sam osjetio energiju naroda koja mi je jednostavno, znači, tu sliku stavila pred oči. Razumeš? I ta je slika morala da izađe iz mene. Ja nemam neku ličnu mržnju prema njemu, kao osobi, kao čoveku. Posebno mu ne negiram, znači, inteligenciju i obrazovanje. On je izuzetno inteligentan i pametan čovjek. To kakav je karakter, to je druga stvar. Meni se njegov karakter ne sviđa i njegova sujeta. To je ono što mene nervira. A što se tiče njegove inteligencije, njemu svaka čast. Što mi posebno ide na živce je to što se jednostavno okružio sve gorim i gorima od sebe. Razumeš? Ono što smo pričali malo pre, ja volim lično da se okružim boljima od sebe, razumeš? Znači, volim da imam šta da naučim, šta da čujem, znači bolje. Kod njega je suprotno, on ima toliku sujetu da jednostavno on ne sme da se okruži boljima od sebe nekim ko će da ga... Da li si ti nekad primetio da je neko višlje njega? Razumeš? Dobro, on je visoki čovjek, teško. U redu, ali neko, ne možeš da kažeš... Ja sam ne vidio prirodu. Ne može, ja mislim, pa ja mislim da je oko 2 metra, ali ne bi to, znači, koliki je čovjek, pazi, znači, ali svi oni koji su oko njega, uglavnom su niži od njega. Ne samo zato što je prosek, ali siguran sam da ima još i... Moguće to, nisam... Redko ćeš da vidiš, recimo, čovjeka koji je višlji od njega, razumeš? Da. Da li to, da li ih on bira po tom kriteriju, ne, ali... Znaš, ali kažem ti, znači, ono što sam ja primetio oko njega je izuzetna sujeta, taj stav njegov, to držanje i tako, šta znači ovo, taj govor tela i tako dalje. Ovo inače to znači... Je, pa, bilo je objašnjenje, znači, za to šta to znači, razumeš? Kao smire, a kao mandjarin, tu ti poznam. Ne, ovo je, ma, ovo što znači, recimo, znači, ovo je... Masonski to isto. Nije masonski, ovo je u principu, znači, ono kao, ja sam vrh piramide, ja sam ono, a to znači, je to njihovo ne, kao... možeš da ga tumačiš na mnogo načina, pazi, on možda i spontano tako stoji, razumeš? Znam za kao trgovački pučan. Ovo ovako, razumeš, držanje, ko normalan drži ruke ovako, razumeš? Kao trgovački putnik su nas učili taj da, ima to, pazi, ja nisam stvarno ekspert za te stvari, tu i tamo sam čuo po nešto, ali kažem ti, recimo, znači, ako me čuje, ja lično nemam ništa protiv ni da on ostane na vrhu, ali okruži se, brate, pametnijim od sebe. Teško. Okruži se pametnijim od sebe i poslušaj nekad savjet. Pa nije sva pamet u tvojoj glavi, majku mu, razumeš? Pazi, ja sam možda dobar za ovo, možda sam i najbolji, razumeš? Ali za neke druge stvari ti sigurno znaš nešto više od mene. Albert Einstein je bio genije za fiziku. Ali moja baba znala da napravi bolju gibanicu od njega. To ti garantujem. Razumeš? Znači, ja sam naučio, ja nisam naučio kako se rade Einsteinove formule i tako dalje, relativitet i tako dalje, ali sam naučio od babe kako se pravi gibanica. Razumeš? Ja od njegove teorije nemam ništa, ali od gibanice imam. Razumeš? Jutro smo baš jeli, ja sam pravio, znači, jutro smo jeli gibanicu baš ovo. Tako da, mislim, pazi, možemo da se šalimo. Bio si mi odličan voditelj. Ali za kraj mi je jako bitno da jednu pesmu izrecituješ. Može, recimo, koja je pristojna, recimo, znači, može Farma. Može, koji hoćeš. Farma je inače, da kažemo tako, parodija na Čikajovinu, pači u školu. Može. Kaže, jeste čuli, kumo, jeste li u toku? Otvara se farma i za ljudsku stoku. Sva je stoka došla, pred jaslama stoje, stari stočar metno sve kamere svoje. I sve ih je snimo za ekrane male, pa ih prikazivo, verujte, bez šale. Snimao ih, snimao kako se svađaju, kako jedni druge poganom gađaju. Snimao ih, snimao kako svašta rade. Ja ih nisam gledao, pošto mi se gade. Maniri su ovde gori od poroka, tu je najvažnije ko je veća stoka. Biti mala stoka ovde malo vredi. Najveća će stoka na kraj da pobedi. Tu su glupe ćurke i bradati jarci, debele guske i stari magarci. Tu na ovoj farmi strogi zakon vlada. Ko je mirna stoka, taj odma otpada. Sva se stoka muči, sve od sebe daju, a stočar ih snima da ovce gledaju. Hvala. Molim. S tim ću mi da završim. Hvala ti, Erdbobe. Erdbob. Što si bio
naš gost. Nadam se da ćemo se još koji put vidjeti u ovom studiju. Bilo mi je izuzetno zadovoljstvo. Ovo je verovatno najbolji intervju koji sam dao. Uglavnom brzam, znaš, uglavnom pričam previše brzo, a ti si mi ovako smiren čovjek, znači s tobom mogu da razgovaram baš onako i da zaboravim da imamo kamere oko nas. Znaš, pozdravljam sve gledalci i zahvaljujem se. Hvala i tebi na ovom komplimentu. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijskih kuća Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio pesnik Ert Bob. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, na celom Kosovu i Metohiji, pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.